Poštovani gledaoci, dobar dan i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Boje grada. Pred nama još jedan izuzetno topao dan, meteorolozi kažu temperatura danas do 39 stepeni. Povodom aktuelne epidemiološke situacije danas će zasedati i Republički krizni štab, sednica štaba zakazana je za 16 sati. Ono što izdvajamo od lokalnih tema i ono o čemu ćemo govoriti u narednih sat vremena, pored ostalog, jesu aktivnosti javnog preduzeća Komunalac. Vidjet ćete dokle se stiglo sa projektom izgradnje otvorenog bazena u Pirotu. Juče su na Kaleu počeli i programi u okviru Pirotskog kulturnog leta namenjeni deci. Održana je radionica za decu koja je okupila veliki broj mališana. Program se nastavlja i večeras. 30. jula počinje i turnir u malom fudbalu Tanasko Rajić, a fudbaleri Radničkog danas igraju treću pripremnu utakmicu u okviru priprema za novu sezonu. Ovo su teme o kojima govorimo do 11 sati. Naš gost danas je Boban Tolić, direktor javnog preduzeća Komunalac. Dobar dan i dobrodošli u emisiju. Dobar dan i vama i gledalcima. Dosta tema o kojima ćemo govoriti u narednom periodu, ali evo da krenemo od onih aktuelnosti. Ekipe Zelenila su svakodnevno na terenu, sad u ovim toplim danima održavaju, zalivaju i cveće i zelenilo, ali i uređujete igrališta. To je neka tema koja, eto, interesuje Piroćance. Dokle se stiglo sa tim i koja će sve igralište u gradu biti uređena? Da, Zelenila ima dosta posla, dakle, ovo je njihova sezona, a posebno sada kad se najavljuju, u stvari već su krenuli ovi topli dane, evo i danas će biti negde 37 koliko stepeni, do nedelje negde i 40, tako da tu sad imamo veliku obavezu da te zelene površine, da to naše cveće, da ovo mlado drveće koje smo sadili sačuvamo od te toplote. Nije tu uvek samo problem voda i zalivanje, može da dođe do toplotnog udara, vrlo je sparno, prošli put imamo neku štetu od onog talasa, neka lepa stabla koja su krenula, pustila lišće, ozelenila, dakle živa su, nisu preživjela taj talas, tako da ćemo verovatno i sada imati neku štetu, ali kažem, trudimo se da toga bude što manje. Zalivamo ujutru, uveče, noću, dakle van ovog najtoplijeg dela dana, i to nam je posao, šta da radimo. Imali smo onih nekoliko ili deseta koliko je bilo kišnih dana kada nam je bilo olakšano, ali evo sad je takva situacija, imamo dosta cvetnog rasada, sadili smo opet, trudimo se, opet nam građani nisu pomagali, već su nam odmagali, opet se uzimao taj cvetni rasad, što nije dobra pojava, ali eto, ja se trudim da stalno to istaknem i da zamolim da se to ne radi, da to bude na tim površinama gde treba, ako je baš nekome toliko potrebno cveći cvetni rasad, bolje da se javi nama pa ćemo videti dolu u rasadniku, nešto ćemo da nađemo i da damo. Ali dobro, eto, otprilike će biti, eto tako, ovih desetak dana malo dosta problema, malo dosta problema u zelenilu, ali dobro, verujem da ćemo to nekako da prevaziđemo i da se izborimo. A dečje igralište stvarno jesu interesantna tema, i kada pogledate tu gde ih ima i gde su ispravna, vidite da ima bezbroj dece i stvarno ima to interesantno i znači puno, a stvarno su sva bila polupana, bukvalno do neke zadnje sprave koja tamo postoje, sve bilo polomljeno, i dobro je da je lokalna samouprava izdvojila neki novac i rešila da se sve to renovira, popravi, i mi na tome radimo već, ne znam, nekih 20 dana, možda i nešto duže. Nismo mi tako spori, dosta toga smo i uradili. Imamo problem sa nabavkama, dakle sve što želite novo da kupite moramo prvo raspisati one javne nabavke, jeste tu je manji iznos para pa su to neke skraćene, kraće traju, ali opet se izgubi nekih 5-6 dana pa izaberete dobavljača, pa je i to je
stvar koja najviše otežava i oduzima vremena, taj rok isporuke je negde oko 20 dana, tako da se to možda ljudima se čini da se odužilo, ali nije, mi radimo najbrže što može, ali takvi su rokovi šta da radimo. Popravili smo već dosta, ja mislim da smo negde pri kraju, znači to ide popuno i ono farbanje, dakle potpuno sređivanje, ne samo ono popravka klupi, ljuljaški, već se to i ofarba da i za oko izgleda lepo, gledamo da to bude što lepše i da bude pod broj jedan bezbedno, dakle tu su deca i gledamo da to što kupujemo ima ateste, jeste da kad se ima atest, da je taj tobogan ili bilo koja sprava skuplja, ali trudimo se da to bude bezbedno. Koliko ima otprilike takvih igrališta? Imamo u centru grada, na Paleo, ja ne znam tačno, pa ima ih puno, ima po periferiji, ja sam i govorio za medije da ako negde mi ne vidimo ili smo zaboravili ili previdjeli da postoji neko igralište, da ljudi pozovu da prijave, da nam kažu da odemo i tamo da sredimo, dakle namera je da se sva igrališta koje u ovom trenutku postoje srede, a ima ih dosta, mi smo uradili već, Tigrovo naselje je bilo najinteresantnije, pošto su dole i deca tražila i što su kod gradonačelnika, tako da smo tu u ovom trenutku reparisali ono što postoji, a ima jedna nabavka, trebalo bi da to, ja se nadam, naredne nedelje stigne, treba dole još jedan tobogan, klackalice, još jedna ljuljaška, dakle, još će se tu dodati ovih igračaka da to bude lepše i da ima dovoljno za sve. U planu je da na jesen, tamo nekad kad sadimo ova stabla u oktobru, krajem oktobra, novembru, da tu napravimo i neke drvore, da tu malo u nekom trenutku bude i hladovina, tako da eto, izmišljamo, mi tu kreiramo. Ono igralište u centru je već je bilo polupano kod dispanzera, imamo u omladinskih brigada, bilo je ovo na Crvenom trgu bez onog tobogana i polomljene su bile ove ljuljaške. Tako da ima dosta, radimo na tome, sve će biti popravljeno. Ako smo negde zaboravili, javiti se komunalcu i to popravimo. Pominjao sam već da se od nove godine menja zakon, da će to biti mnogo rigoroznije. Vidjet ćemo kako će to. A na koji način mogu sada da se zaštite ta igrališta od daljeg uništavanja? Ne znam. Da li vi imate tu nadležnost da se na neki način čuvaju igrališta? Mi imamo samo nadležnost, obavezu i dobru volju da zamolimo ljude, momke, valjda to oni rade, da to ne rade, da to ipak košta, da je tu potreban trud, da eto, mi trošimo i pare, kažu to su narodne pare, i trošimo vreme i ulažemo taj napor i na kraju bi to trebalo da ostane i da je u funkciji, da se deca raduje, a ne da im to polupamo pa da opet nemaju gde i šta da rade, ali eto, samo jedna molba i ne znam, veće angažovanje MUP-a ili šta dobro, već. Dobro, možda će novim zakonom i to biti uređeno na neki način. Pa novim zakonom ne verujem, dakle, to su klasične priče, dakle, javne površine čuva MUP, ne treba da se dira, kao kad vama dođe neko da pokrade kuću, šta ćete, prijavite MUP-u i hvata se počinilac. Ali dobro da ne idemo tako daleko, dakle, nemojmo ljudi da to što već imamo i što je lepo da ružimo i da lomimo, trošimo bespotrebno pare. A oduzimamo radost i zadovoljstvo. A i pre svega bezbedna treba da budu igrališta. Tako je, da, na bezbednosti, posebno novi zakon, pomenuo sam, posebna pažnja na bezbednosti deci, tu će trebati dole podloge, treba će da se nešto ogradi, da ima neki ateste za sve ove igračke, da je planski urađeno, da ima dosta stvari, bit će malo komplikovano od naredne godine, ali dobro, vidjet ćemo. Kada zakon stupi na snagu, primenjivaće se. Pa mora. Da govorimo i o ostalim aktualnostima komunalca, juče ste imali kolegijum direktora javnih preduzeća sa gradonačelnikom, izneli ste svoje planove poslovanja, kako za sada posluje javno preduzeće komunalac, dokle se stiglo sa onim planom investicija i šta je ostalo da se do kraja godine realizuje?
Da, mi smo bili u obavezi da radimo ovaj drugi tromesečni, dakle radimo one tromesečne izveštaje, u stvari to sada šestomesečni kad oba spojite i rezultati su dobri što se tog finansijskog dela tiče, dakle imamo neku dobit od skoro 4 miliona dinara, što ja procenjujem da je baš kako treba, dakle nismo mi tu da pravimo neke ogromne dobiti, nema potrebe, mi smo tu da najjeftinije, najbolje damo i pružimo uslugu građanima, da pružimo najbolju moguću uslugu i normalno da nismo gubitaši, da ne iskazujemo te minuse. Mi imamo eto dobit koja je, kažem, otprilike ni velika ni mala, taman, a svakako da to pokazuje da smo i dobro radili i da smo i to dobro odmerili, dakle nismo preterali sa cenom, tako da sam zadovoljan. Prošla godina je bila godina sa COVID-om, ova takođe mislili smo da neće, takođe je bila teška godina. Mi smo obazrivo svakako planirali, znali smo da će da raste najniža cena rada, da će biti povećanja plate, tu smo opet imali veliki trošak. Znali smo za tu neizvesnost oko COVID-a, tako da smo i planirali precizno i, da kažemo, obazrivo. Nismo išli u velike investicije. Investicije su nam negde oko 21, skoro 22 miliona. Nekad smo imali i 35 i 40. Nismo iz ovih razloga, dakle, opreznosti, a drugo, mi imamo dobru mehanizaciju, novu mehanizaciju, tako da nam nije ni bilo nešto hitno da moramo u ovoj godini kupiti. Ali smo ipak kupili taj jedan putar, jedno vozilo za radnike u zelenilu i završena je nabavka za jedan auto smećar, dakle ostalo je sad tih 90 dana valjda isporuke, tako da će to da stigne nekad kad tamo krajem oktobra, početak novembra, tako da nismo odustali baš, ali nismo nešto previše ulagali i iz onog trećeg razloga trebala je da krene primarna separacija, eto pomenućemo je, treba je pominjati uvek. Pa bismo mi tu dobili tri vozila, dobili 200 kontejnera, 10.000 kanti, tako da smo već imali i vozile i kontejnere, tako i onda smo ove godine uzeli nekih 20 ili 25 kontejnera, čisto da imamo nešto u rezervi. Nažalost, primarna separacija se odlaže za početak naredne godine, definitivno, valjda i konačno, inostrani partneri su prihvatili javne nabavke, potpisani su ugovori, dakle, sada se samo čekaju ti rokovi isporuke, ima tu dosta, kažem, nismo samo mi, ja sam pomenuo šta mi dobijemo, tu je 17 gradova i opština, ima puno, puno toga, ali dobro, tu je negdje na vidiku, ja sam mislio da će biti ranije, mislim da se radi o velikom projektu, moramo svi učestovati, trebamo se tome posvetiti, dobro je to i ekološka priča, uopšte životna i jedan veliki iskorak. Tako da, eto i zbog toga nešto nismo išli u prevelike investicije, ali će se to, dakle, tih 21-2 miliona ostvariti. Sve što nam je bilo kroz program predviđeno u onom fizičkom obimu posla, normalno to smo radili, uradili i više i tako dalje, tako da sam ja stvarno zadovoljan, komunalac, bez obzira ko to hoće, kako da pogleda i kojim očima, komunalac jeste jedna dobra, stabilna firma koja radi puno, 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 a sada koliki je taj efekat, meni se čini da je dobar, a sad svako ima. Građani bi trebalo da vide. Da, svako ima svoj pogled na stvarnost i u planu komunalca svake godine je organizacija vašara. Šta će biti ove godine? Prošle godine nije bio vašar? Da, prošle godine nije bio vašar i to je nam i bio neki trošak, odnosno nismo prihodovali, obično se tu prihoduje 3.200.000-300.000 u onom čistom iznosu, negde oko 4 miliona su prihodi, rashodi negde 700-800.000 dinara, tako da smo i tu bili na nekom gubitku prošle godine, pa nam nije radila pijaca, pa parking servis u ono vreme vanrednog stanja nije radio, tako da je bilo dosta probleme prošle godine, a vidjet ćemo da li će vašar biti ove godine. Za sada je izvesno da će biti
bar po onome što trenutno vlada, koncerti, muzike, sve je dozvoljeno, sve je otvoreno, ali ipak do onda imamo još tačno mjesec dana, da, tako. Do kada je onaj krajnji rok kada bi trebalo da donesete odluku o organizaciji? Da, čini mi se, kažem, da će se u tih mjesec dana dosta toga promeniti, već te brojke rastu i sad ja kao doktor Kon da vas upozorim. Svakako čekamo da prođe ta najavljena sednica danas štaba, valjda 1. augusta ili kad je. Pomerujem za danas, trebalo tako bi da bude održana danas. Najave su da će se uvesti neke mere, da li će smanjiti broj dozvoljenog okupljanja, broj ljudi, vidjet ćemo šta će biti. Svakako mi odluku moramo da donesemo negde najkasnije do 15. možda i nešto ranije, jer mi gore moramo da odradimo puno toga, moramo da prijavimo skupove, da uvedemo struju, da pokosimo, da obavestimo sve ove zainteresovane. Tako da eto, imamo još nekih 10-15 dana, pratimo situaciju pa vidjet ćemo. Ja sam lično sklon da ako postoji bilo kakav rizik da vašara ne bude, a šta će reći drugi, vidjet ćemo, konsultovat ćemo i lokalnu samoupravu i Zavod za zaštitu zdravlja i doneti odluku koja, dobro, nadamo sada se, u pripremi, ali je pitanje da li će da biti održano ili ne. Svih, tako da vidjet ćemo, dakle, o vašaru još čutimo, ovo nismo rekli ništa. U redu. Evo samo za kraj razgovora da pomenemo i jednu lepu akciju koju javno preduzeće Komunalac realizuje u saradnji sa našom televizijom. Ponovo organizujemo akciju Najlepše dvorište, pa da pozovemo i sve građane koji imaju lepo uređeno dvorište ili prostor ispred stambene zgrade da se prijave i tako osvoje i nagrade na kraju krajeva. Tako je, pa to je jedna lepa akcija. Želje, pre svega vaša, vi vodite tu akciju, mi to samo zdušno onako podržavamo, ali je namjera da malo podstaknemo ljude, da srede i svoja dvorišta, da i dvorišta budu lepa, da nam prirod bude lep, da, eto, ako se može, da bude lepo, ako baš ne može, onda ajde, ali možemo još bolje, može prirod da nam izgleda još lepše. I ovo je jedna lepa akcija, da to malo podstaknemo ljude, ima zainteresovanih ljudi, vi znate, ljudi vole cveće, vole svoje bašte i to uvijek bude onako interesantno, a mi smo tu eto i da ispratimo tu akciju, da damo te neke nagrade, a i stojimo građanima na usluzi da pitaju, da se posavetuju, da dođu do nas, da nešto i pomognemo, da damo, ne znam, neki cvet, neku travu. Jer su i te površine deo grada, dakle, namjera je da nam nekako bude lepo i lepše, sad koliko svi to hoćemo, to je pitanje. Tako je, nadamo se da će ova akcija uspjeti i eto da pozovemo građane da su u što većem broju prijave i pokažu svoje dvorište, a vama hvala puno na ovom gostovanju. Pokažu svoju lepotu. Tako je. Hvala i vama. U holu Doma kulture danas od 16 do 20 sati bit će organizovan mini namenski sajam zapošljavanja sa organizovanim štandovima za prijem aplikacija za posao. Ovaj mini sajam uz pomoć lokalne samouprave organizuju isključivo poslodavci koji još uvijek nisu obezbedili radnu snagu za rad u shopping centru koji se uskoro otvara u Pirotu. Znači danas od 16 do 20 sati u holu Doma kulture. A u prostorijama javnog preduzeća Regionalna deponija juče je održan kolegijum na kome su gradonačelnik Vladan Vasić i direktor javnih preduzeća analizirali rad preduzeća. Nakon sastanka obišli su i liniju za sekundarnu separaciju otpada. Javno komunalno preduzeće Regionalna sanitarna deponija bilo je danas domaćin kolegijuma kome su prisustvovali direktori pirotskih javnih preduzeća kao i gradonačelnik Vladan Vasić. Gradonačelnik je tom prilikom ukazao na važnost organizovanja kolegijuma, ali pohvalio rad javnih preduzeća. Mi smo na dnevnom nivou u koordinaciji ako je to potrebno. Na nedeljnom nivou se skupljamo onako svi zajedno, da tako kažem, i napravimo taj presek stanja, vidimo šta se trenutno realizuje, dokle su stigli planovi, šta se realizovalo i šta nas čeka u narednom periodu, koji su naravno problemi. To jeste jedan od dobrih načina upravljanja javnim preduzećima i ne govorimo previše, naravno da govorimo, ali ne govorimo previše o finansijama,
to dotaknemo usput i naravno zaključujemo da je stanje finansijsko i dalje dobro. Evo kada sagledamo nekih pola godine, sva ova javna preduzeća su ostvarila na nivou od pola godine neke blage profite. Kako istakao Nebojša Ivanov, direktor deponije, u zadnjih desetak dana aktivnosti deponije bile su skoncentrisane na završne radove druge faze linije za sekundarnu separaciju otpada. Mi završavamo definitivno drugu fazu izgradnje linije za sekundarnu separaciju koja podrazumeva halu, prateće platoe. To smo završili, vidjet ćete sami kako, na koji način to sada izgleda. U toku je, da kažem, priprem i očekuje se ovih dana da bude raspisana javna nabavka za treću fazu, čija je predračunska vrednost negde 137 miliona sa PDV-om i ishodno, kao što par puta kažemo, ne da očekujemo, nego ta je naša obaveza da od 31.12.2000 ove godine imamo probni rad, znači puštenu liniju za sekundarnu separaciju koja je kompatibilna sa primarnom selekcijom. Mislim da u narednih par dana imaćemo konkretne informacije za primarnu selekciju, kako i na koji način se priprema taj ugovor gde Piro treba da dobije negde oko 780-800.000 eura. Građevinska sezona je u punom jeku. Radi se na nekoliko lokacija u gradu, ali se radi u selima. Krenulo se i sa sanacijom klizišta na deonici puta Temska-Toplido. Prvi korak je osposobljavanje alternativnog putnog pravca od Brane prema Mrtvačkom mostu, s obzirom da će put od Temske prema Toplom dolu biti obustavljen za saobraćaj kada radovi na sanaciji klizišta krenu. Na tom putnom pravcu se dakle uređuje 3,2 km i radi se celosti propust preko Topolovske reke. Kada to bude gotovo, krenut će se sa samom sanacijom klizišta. Također su aktivni i aktualni trenutni programi redovnog održavanja, održavanja nekategorisnih puteva, urgentnog održavanja, gde također imamo puno zahteva posle poslednjih padavina i lošeg vremena. Radi se u selima Držina, Blato, Činiglavci, Temska, Kumanovo se rade celosti propusti, također u selu Vranište, dakle puno je aktivnosti iz tog programa i očekujemo da se svi ti programi uspešno realizuju do kraja leta i tokom jesenjih meseci. Kako istakao Zoran Nikolić, direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, problema sa vodosnabdevanjem u gradu nema. Postrojenje ili crpilovac, odnosno sada je to postrojenje za prečišćavanje vode za piće, je opravdala sva ulaganja koje smo tamo gradili i omogućila gradu Pirotu da u svakom trenutku bez obzira na padavine imamo kvalitetnu vodu za piće. Kada su sela u pitanju, možemo da kažemo da u ovom trenutku i tu je stanje zadovoljavajuće, uz neke sporadične probleme, imamo malo više kvarova, ali da će u ovom trenutku sva sela imati dovoljno količine vode. Aktivnosti javnog preduzeća Komunalac bit će usmerene u narednom periodu na zameni stubova za rasvetu. I ono što smo danas dogovarali i o čemu smo razgovarali, ja mislim da je važno jer su ljudi već primetili da tu nešto ne izgleda lepo, dakle dogovorili smo da mi u nekom narednom periodu, što pre, a vidjet ćemo koliko će to trajati, izvršimo remont, popravku ovih stubova za gradsku rasvetu, dakle lepo sad izglede one sjelice gore, novo nameštene, štedljive su, sve je to u redu, ali su ovi stubovi neki pomereni u jednu, neki u drugu stranu, neki su sa nekim nedostacima, što može ugroziti normalno i život, tako da smo to dogovorili, mislim da je to važno, da će to biti interesantno i građanima, tako da su to neke aktivnosti koje smo danas dogovarali. Organizovanje kolegijuma u javnim preduzećima nastavit će se i u narednom periodu. Iz tehničkih razloga do kraja nismo mogli da odgledamo i čujemo izjavu gradonačelnika Vladana Vasića, ali ćemo je ponoviti u nastavku emisije, a do tada govorimo o epidemiološkoj situaciji. Prema posljednjem izveštaju Pirotskog zavoda za javno zdravlje, još dve osobe pozitivne su na virus COVID-19, jedna iz Pirota, jedna iz Dimitrovgrada. U COVID ambulanti doma zdravlja obavljeno je 65 pregleda, 32 prva i 33 kontrolna pregleda. U opštoj bolnici Pirot trenutno nema pacijenata sumnjivih na COVID-19, a pozitivni sa teškom kliničkom slikom hospitalizuju se u COVID bolnicu u Kruševcu. Danas zaseda i Republički krizni štab povodom aktualne epidemiološke situacije, a sednica štaba počinje u 16 sati.
Prve isplate davanja iz trećeg paketa pomoći države Srbije kreću danas, a novac će pre svih dobiti autoprevoznici. Nakon njih sledi isplata slobodnih umetnika, ugostitelja, penzionera, a na jesen i ostatak davanja građanima Srbije od 20 i 30 evra. Ukupna vrednost trećeg paketa pomoći iznosi 266 milijardi dinara, a ono što je do sada realizovano jeste isplata 3 minimalca za više od 1,2 miliona građana, 60 evra za sve nezaposlene, prvih 30 evra za 5,7 miliona građana, kao i 3000 dinara za sve vakcinisane. Prvi na listi za isplatu su autoprevoznici. Njima će 28. jula biti isplaćeno 600 evra po autobusu i to će biti četvrta rata, dok će još sledeće dve rate biti isplaćene u naredna dva meseca. Novčanu pomoć će ukupno dobiti 654 privredna društva. Slobodni umetnici će 6. avgusta dobiti posljednju ratu minimalca od 30.900 dinara. Podsećamo da ovu pomoć mogu da dobiju samo samostalni umetnici čiji je status utvrđen od strane reprezentativnog udruženja u kulturi. Sredinom avgusta, tačnije 16. u mesecu, država isplaćuje drugi puni minimalac za ugostitelje zaposlene u turizmu. Dakle, oni u avgustu dobijaju posljednju ratu isplate koja je ista kao i za slobodne umetnike, 30.900 dinara. U okviru ove uplate uključena su i davanja za turističke vodiče. Penzionere će država dodatnim novcem obradovati u septembru kada će dobiti još 50 evra. Svi građani Srbije će dobiti još 30 evra u novembru, a kako je prethodnih dana rekao predsednik Srbije Aleksandar Vučić, država će zbog suficita u budžetu od više od 200 miliona evra, koji se očekuje u julu, biti u mogućnosti da isplati još po 20 evra svim građanima, te će taj novac dobiti u decembru, što je i poslednje davanje iz državnog paketa. Za poslednjih 20 evra je potrebna dodatna prijava. A u narednim minutima ponovo gledamo izjavu gradonačelnika Vladana Vasića koja se odnosi na zamenu javne rasvete u gradu. Verovatno se ljudi pitaju kako funkcioniše sistem promene svetiljke u novom javno-privatnom partnerstvu i gde završava otpad. Na svu sreću, kao što vidite, ovde završava otpad starih sijalica i mi smo angažovali ljude da što je moguće u većoj meri, ja se nadam gotovo 100%, ovo možemo da recikliramo. Dakle, kao što vidite, ljudi odvajaju nosače svetiljki, same svetiljke, tu ima i aluminijuma, u samoj svetiljci dosta ima i bakra. Dakle, od otpada ćemo pokušati da napravimo neki novac koji će ponovo biti u mogućnosti da se kupi nešto za regionalnu deponiju. Ovde možemo da vidimo da je već preko 800 sijalica zamenjeno, od ukupno 6800 koji će biti zamenjeno. Takođe smo ovlastili regionalnu deponiju da bude kao neka vrsta malog priručnog magacina za nove svetiljke, tako da mislim da smo potpuno kvalitetno i efikasno uspostavili način zamene sijalica. Ljudi koji menjaju sijalice odavde uzimaju nove sijalice, stare koje su zamenili ovde ostavljaju, ljudi koji ovde rade preko javnih radova na deponiji su obučeni da razmontiraju ovo što je moguće u manjim delovima koji će se kasnije preko sekundarnih sirovina reciklirati, odnosno pre svega će se izvršiti separacija aluminijum, staklo, bakar i sve ostalo, a onda ćemo to naravno prodati kao sekundarnu sirovinu. Ali je, mislim, dobar primer da ljudi vide kako upravljamo otpadom, obvratno u nekim drugim gradovima završilo ko zna gde, ili na samoj deponiji, ili možda i na divnim deponijima, što bi bilo tek katastrofa. Turistička organizacija Bele Palanke priprema 15. jubilarnu gastroturističku manifestaciju Dani Banice, kao i 11. sajam starih i umetničkih zanata koji će biti održan od 13. do 15. avgusta u Parku Vrelo. Svečano otvaranje manifestacije biće u petak 13. avgusta u centralnom delu parka od 21 sat, takmičarski deo je u subotu 14. avgusta, a ove godine zbog epidemije koronavirusa broj takmičara je ograničen na 140, a svi takmičari moraju imati potvrdu o vakcinaciji ili potvrdu da su preležali COVID ili negativan PCR test. U okviru takmičarskog dela biće dodeljene nagrade za tri najbolje banice u četiri kategorije: tradicionalna slana banica, slatka banica, integralna i kreativna banica, a biće dodeljene i nagrade za najlepši aranžiran sto i za banicu majstora.
U večernjim satima biće organizovani koncerti, u petak će nastupiti Amadeus Band, u subotu Dženan Lončarević, a u nedelju Dejan Petrović i Big Band, kada će biti proglašeni i najbolji majstori upravljanju banice na ovom takmičenju. A juče je u okviru Pirotskog kulturnog leta počeo i dečiji program, održana je dečija radionica. Danas smo se okupili ovde gde smo odlučili da prezentujemo deci moderni cirkus bez životinje dresera. Pokazat ćemo par veština koje su u sklopu našeg modernog cirkusa. Deca će imati priliku da hodaju po traci, to se zove slack line, to je sport balansa. Također imat ćemo i radionicu žongliranja, radionicu tanjira koju ćemo i da balansiramo, vrtit ćemo i svašta nešto. Eto, biće izuzetno zabavno za decu. Koliko je to interesantno deci i šta oni najviše vole od svega? To je bukvalno kao kad biste pitali neko dete koju igračku najviše voli. Kad dođu kod nas na poligon, na naš teren, to je ono, bukvalno ne znaju šta će pre. Ali generalno ono što najviše rade, to smo baš sada i odlučili da im pokažem. To jeste slackline, to jeste žongliranje, to jesu tanjiri, tako da eto. Za sve uzraste. Za sve uzraste, tako je. Recite nam nešto o vašoj grupi. Kao što sam rekao, mi smo akrobatska grupa USB, dolazimo iz Niša. Mi smo trostruki finalisti najvećeg takmičarskog šova na planeti Ja imam talenat i godinama unazad se bavimo performansima, nastupima širom Srbije, širom Balkana, Bliskog istoka, Evrope, tako da, eto. Ona se je u Pirotu. Da, to sam baš te da kažem. Niste prvi put ovde? Nismo prvi put ovde, ovo je već drugi put, nažalost zbog pandemije koja se desila, nismo bili u mogućnosti da dođemo, ali eto, čim se malo situacija smirila, odnosno smo došli i evo, jedno čekamo da krenemo. Da li još negde gostujete po Srbiji ovog leta? Da, imamo unapred već zakazane neke nastupe, tako da eto, polako spremamo se, treniramo, što bi ovo došlo neki možda i trening za sve nas, čak i za decu. I večeras program namenjen deci od 19 sati, takođe u prostoru Momčilovog grada, lutkarska predstava, psić i mačkica od 19 sati. A mesna zajednica i fudbalski klub Tanasko Rajić nakon jednogodišnje pauze ponovo organizuju tradicionalni turnir u malom fudbalu Tanasko Rajić 2021. Turnir počinje 30. jula i trajaće do 9. avgusta, a fudbalski klubovi će se takmičiti u tri kategorije: seniori, stariji i mlađi juniori. U okviru priprema za novu sezonu fudbaleri Radničkog danas dočekuju Timok iz Zaječara, susret na gradskom stadionu počinje u 18 sati, a ovo je za Radnički treća pripremna utakmica. U narednim minutima emisije gledamo i kako nas vreme očekuje narednih dana. Danas, 28. jula, obeležava se i Svetski dan hepatitisa. Ove godine pod sloganom "Hepatitis ne može da čeka" u Republici Srbiji učestalost hepatitisa B i C u opštoj populaciji je niska, pokazuju podaci Instituta za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut. U periodu od 2015. do 2019. prosečno se godišnje registruje 317 obolelih od hepatitisa B i 371 oboleli od hepatitisa C. Virusne hepatitise B i C je moguće sprečiti, lečiti, a u slučaju hepatitisa C moguće je i izlečenje. Testiranje na hepatitis jedini je način pravovremenog otkrivanja bolesti. Već ste vidjeli da nas danas čeka temperatura do 40 stepeni, u Pirotu je već 30, nađite pravi način za rashlađenje i naravno izbjegavajte sunce u onom najtoplijem delu dana ukoliko ne morate da izlazite. Vi ste pratili još jedno izdanje emisije Boje grada, sutra sa vama Katarina Ćirić-Stefanović. Hvala na pažnji i prijatno.